Toxic waste. Znam da su ove bombone vrlo kisele. Tako da sam srećan što sam dobio malu teglicu. A ja baš nemam sreće. Ti nemaš? Jesi li uopšte vidjela kolika je moja porcija? Kakav užas! Kenny, izvini, ali ti ćeš jesti prvi, pošto si imao najviše sreće. Pošteno je. Dobro, sad ću da probam. Jao! Ovu bombonu je čak teško držati ustima. Dobro je. Nancy, sad ti. Dobro, ovo će biti teško. Idemo. Hajde da ti olakšam zadatak. Bombonu samo treba staviti na bušilicu. Onda je ne moraš lizati. Sama će sve uraditi. Vidi. O, super ideja, ali to ipak neće učiniti manje kiselo. Joj, kako je ovo gadno! Chloe, ne bih voljela biti na tvom mestu. Zašto se tako mrštite? Nije valjda tako gadno? Sigurna sam da izmišljate. Dobro, sad ću izvaditi ovu bombonu. I kako da je pojedem? Treba razmisliti. Tačno! Čekić je jedini efikasan način. Eto ti! Tako je! Gotovo! Sad ove komadiće treba staviti u jednu posudu. A zatim preliti vrelom vodom. Ovo treba uraditi kako bi se bombona popila, a ne pojela. Kako sam pametna. Sad ću probati šta sam napravila. Treba mi slamka. Jao, spremna sam. Uj, to je najgori koktel ikad. O, ne! Počinje! Kao da plešeš. To je baš zabavno. Hoćemo i mi? O, da! Eto, imam samo jednu bombonu Maltesers. A ja imam celu kantu. Moje kante ipak veća. Drugari, nemate sreće? Kenny, pogotovo ti. Hajde, pojedi svoju mrvicu. Pa dobro, brzo ću to ja. Bolje išta nego ništa. Sad ću vidjeti kakva je. Baš je lepa. Mogu pokušati ukrasti par bombona od Nancy. Što? Nemoj ni misliti o tome. Sve svoje bombone ću samo pojesti. O, da, to je divno. Inače, najbrže se to može pojesti pomoću slamke. O, da, oduševljena sam. Chloe, sad ti, hajde. Hajde, Chloe, čekamo te. Meni ne trebaju nikakve slamke da bih uživala u svojim bombonama. Oni su vrlo ukusni ovako. O, da. Iako, mogla bih da učinim proces jedenja malo zanimljivijim. Naprimjer, zašto ne bih napravila tobogan za ove slatkiše? Slatkiši će se spuštati pravo u moje usta. Zar to nije genijalno? Gledajte kako ovo radi. Puštam prvu bombonu. O, to zaista radi. Da, svaka mi čast. Ali to je veoma sporo. Bolje da spuštam odmah nekoliko bombona. Ovako. Jao! Preterale. Ali ovo ću pojesti ja. Joj! Ni ja nisam uspeo. A ja hoću. Jao! To je fijasko. O da, obožavam čips takis. Posebno kada ga ima puno. Najveće pakovanje kod mene to. Ali prvo ću ja probati. Takva su pravila.
Zanima me kakvog su ukusa. Moj jezik gori. O ne. Prošlo je. Ili ne. Izgleda da su čipsevi veoma ljuti. Šta se smete? Da vidim kako ćete vi jesti. Chloe, sad ti. Dobro, lako. U redu. To je samo mali plamen. A zapravo je sve dobro. Jao, slagala sam vas. Ne osjećam se dobro. Kenny, skloni vodu. Sama ću rešiti to. Ojoj, dobro si se snašla. Kenny, sada ti, ako si zaboravio. O ne. Devojke, čujte, pakovanje je veoma veliko. Ne mogu da ga otvorim. Izgleda da nije sudbina. Ne brini, imam makaze za tebe. Jao, baš lepo tebe. Hvala na pomoći. Dakle, ja sam muško, tako da ću definitivno izdržati to. Gledajte. Jak sam i hrabar. Ovo je previše ljuto. Mamica, šta će sada biti? Šta da radimo? Izvini, Kenny, moram uraditi to. To je bilo veoma neprijatno. Devojke, obratite pažnju na tablu. Danas na času vas čeka test. Zato se pripremite. Test? Ja šta da radimo? Ništa nisam naučila. Tačno. A vreme je da iskoristimo naše nove moći. Šta se ovdje dešava? Ko nije zatvorio prozor? Odakle tako duva? U pomoć! Uspelo je. Jel vam smešno? Stvarno mislite da će vas neki vetar spasiti? Kako da ne? Sedite i učite dok imate vremena. Pažnja, pišem primer. Grace, ne brini. Tabla joj također neće pomoći, jer sve što napiše bit će odmah izbrisano. Šta? Ko vam je dozvolio da dirate tablu? Zašto ste sve izbrisali? Dobro, što sam zapamtila primer? Jeste zapamtili? Dobro, onda ću ga još jednom izbrisati. Kako ste mi dosadili? O, kako je klizav ovdje? Jao, verovatno je to baš neprijatno. Gotovo. To je već previše. Šta? Već? A idemo kući dok nije kasno. Ćao, čao. Doći ćete vi meni još. Mislim da će to biti jako dobar film. Stanite. Zašto ste poneli toliko slatkiša? Ne smete unositi hranu u bioskop. Morat ćete sve dati meni. Vama? Dobro. Ja kako ćemo da odgledamo taj film? Ali to nije fair. Nadala sam se da ćemo jesti. Dobro došli. Film počinje, lepo se provedite. A meni prijatno, jer ću sada pojesti sve ove slatkiše. Mada ne, rano još. Zdravo. Čekajte, gde ste krenuli? Ne smete unositi nikakvu hranu u naš bioskop. Moram vam to sve oduzeti. Kako da ne? Ne zanima me šta piše na ovim glupim tablama. Sklonite se sa prolaza, odmah. Šta radite? Ovdje je hladno. Vratit ću se uskoro. Ništa mi neće pokvariti gledanje filma. Nadam se da se to više neće ponoviti. Bilo je baš neprijatno. Stanite. Ne smete ući sa svojom hranom. Dajte meni.
Šta još? Bolje da ste otišli u WC na vreme. Pantalone su vam mokre. Šta, jel me zavitlavate? Kako je to moguće? To nisam ja, jeste čuli? Jao, taj lik je baš smešan. Uskoro će početi film, moram da požurim. Zašto smo mu sve dali? Da, nismo trebali. Tačno! Zašto se ranije nisam setila toga? Monika, hajde da uzgajimo kukuruz ovdje, da bismo posle napravili kokice od njega. Ponela sam zemlju sa sobom. Oho, radi. Cool. A sad ću s pomoć svojih snaga pretvoriti ovaj kukuruz u kokice. Lili, to je genijalna ideja. Samo pazi, sad će ova kanta biti jako vruća. Radi, baš cool. Šta se tamo dešava? Kako ste to uradili? Odakle vam kokice? To je sve naša pamet i malo moći. Kokice su inače ukusne. Mnogo, svaka nam čast. Monika, šta ti je? Oho! Razbolela si se? Da, nije mi dobro. Stani, nemoj da kiješ, to je opasno. Apči! Izvinite, nisam namerno. O, vaša kosa. Kosa? Šta je sa njom? O, požar mi je na glavi. U pomoć! Imam jednu ideju. Nadam se da će zemlja pomoći da ugasimo vatru. Zemlja? Ja sam na poslu. Kako ću da radim sa takvom frizurom? Izgleda da sam malo preterala. Opći, sad mi je zemlja čak i u nosu. Na zdravlje. A mislim da je pravo vreme da odemo. Oho, kakva cool prodavnica. Vidi, to je Hagi Vagi. Hoćemo da ga kupimo da se igramo sa njim. Da, ova prodavnica je stvarno cool. Wow, vidi Grace, to je Hagi Vagi, obožavam ga. Devojki, izvinite, ali moram da dobijem ovu igračku. Evo ga. Hej, zašto ti? Hoću i ja Hagi Vagija. Nema veze, imam ideju kako da ti ga oduzmem. Nećeš moći da se boriš sa prirodom. Šta se dešava? Op, sad je igračka moja. Ali i ja želim Hagi Vagija. Znam kako da ga dobijam. Ali ga neće moći držati u rukama ako bude jako vruć. Tako vruće? Uspelo je. Sad je moj, jel ti jasno? O, prokletstvo, gori. Pa ne treba mi takav Hagi Vagi. Monika, sad ćeš sve spaliti ovdje. Tačno, ja posjedujem element vode. Mogu da sprečim taj požar. Uspelo je. Šta se ovdje dešava? Zašto se aktivirao požarni alarm? Šta to radite? Ništa, samo gledamo. To nije dobro. Pustite nas odavde. Kako da ne? Previše ste opasne za druge ljude. Molimo te, pusti nas. Jeste stvarno poverovali? Op, to je bio jedan od mojih trikova. Jeste iznenađeni, a? Devojke, vreme je da vratite svi magični predmeti. Moraju malo da se odmore. Dobro. Za danas je to sve. Ćao, devojke. Šta sve? A šta je sa našim supermoćima? Vratite nam naše moći. To nije fair.